Nema cinka, nema olova, samo teorema rolova. Probijam se između stolova da ne bih imao nepotrebnih bolova. Sve sam gori i gori, ali to ne sme da vas mori. Jer ako ste iz odeljenja 4A, ne možete da odolite moje fori da ne biste dobili keca mori. Okačite ovo na Instagram story. Ko se za peticu bori? Ok, dosta je bilo, sorry. Imamo rolovu teoremu. Veoma zanimljiva teorema. I sad ćemo da pročitamo njenu definiciju i da objasnimo sve pojmove koje se ovde pojavljuju. Vidite, znači, uslov je da funkcija bude u ovom skupu. Šta ovo znači? Ovo su sve funkcije koje su neprekidne na segmentu AB. Kažemo segment kad imamo zatvoreni interval. Znači, od A do B gledamo zatvoreni interval, tu posmatramo sve neprekidne funkcije i označimo ovakvim skupom. Diferencijabilne funkcije na intervalu od A do B otvoreno, znači na krajevima nemamo diferencijabilnost u tačkama A i B, to jest nije neophodna za teoremu, tako mi kad postavimo uslove teoreme, mi gledamo da to bude neki minimum uslova koji treba da bude zadovoljen. Što znači presek? Znači da pripada i ovom i ovom skupu. To znači da je funkcija f kakva, ona je neprekidna na segmentu AB i diferencijabilna na otvorenom intervalu AB. I ukoliko je to ispunjeno, a takođe važi da je f od A jednako f od B, znači vrednosti u krajnjim tačkama se poklapaju na segmentu, tada postoji neko C unutar intervala, tako da je izvod u C jednak nuli. E, dobro. Ovo je jako moćna teorema diferencijalnog računa. Sada ćemo i da je dokažemo. A pre toga da razmislimo malo šta ona geometrijski znači. Znači, ako bismo imali ovakvu neku funkciju, neki interval AB, znači ovo sam samo onako označio da je zatvoreni, ali znači obično samo stavimo crticu i znači imamo ovakvu neku funkciju i moraju da se poklapaju vrednosti f od a jednako f od b. Imamo da je funkcija diferencijabilna, obično crtate onako da bude, znači da nema nekih špicova, znači kada ovako ima špic funkcija, onda to obično bude nediferencijabilno u toj tački, tako da crtate onako da bude glatko. Znači tu imamo diferencijabilnost, imamo neprekidnost, ne podižem marker sa table i znači funkcija je neprekidna, diferencijabilna i f od a jednako f od b. Ovo je onako zgodan trenutak da počnete da se navikavate da prosto imate neke uslove u teoremi i onda moraju svi da budu ispunjeni da bi nešto važilo. Ako nisu ispunjeni, znači ako nešto nije ispunjeno, onda teorema ne bi trebalo da važi. Znači mi uglavnom prosto postavljamo minimalne uslove. Znači mora bude neprekidna na celom intervalu, mora diferencijabilna, mora da se poklapaju vrednosti u krajnjim tačkama. Nekad se malo prosto oslabe uslovi, čisto radi jednostavnosti, ali uglavnom se teži znači nekim minimalnim uslovima. Dobro, znači ovo je funkcija koja zadovolja naše uslove i kaže, postoji C, tako da je izvod jednak nuli. E sad, kada je izvod jednak nuli, podsjetimo se, izvod predstavlja koeficijent tangente na krivu u datoj tački, znači na funkciju, na grafik funkcije u datoj tački. Šta znači da je izvod jednak nuli? To znači da je ta tangenta zapravo horizontalna prava. To znači da tad je izvod jednak nuli i to će zapravo biti u ovoj tački. Možete da nije samo u njoj, imamo još neke možda. Možda imamo ovu, jel? Znači, to je Fermatova teorema. To je Fermatova teorema da ako se dostiže neki ekstremum, da to je funkcija diferencijabilna u toj tački, onda izvod jednak nuli. To ćemo koristiti u dokazu. E sad vidite, ovde sam baš označio minimume i maksimume, tako da ću to da koristim i u dokazu. Kako dokazujemo ovu teoremu? Nema nam spasa, sad ću to koristim, Weierstrasa. Dobro. Ok, znači imamo Weierstrasovu teoremu, mnogo moćna teorema, koja kaže
Weierstrass. Znači, ako je funkcija neprekidna, na intervalu, dostiže minimalno i maksimalno vrednost. Dobro, ovo je malo kombinacija, ovako kad pišemo, to pišemo ovako samo neformalno, kad pišete u knjizi, naravno nećete pisati ovako tekst. Znači, ovo mora da se napiše formulama, ali ovako za nas, da bismo lakše ovako upamtili. Znači, ako funkcija ne prekina, ona dostiže minimalnu i maksimalnu vrednost na AB. E sad vidite, možda ova teorema deluje dosta intuitivno, i to nema veze, znači mi svakako i dokazujemo i intuitivne teoreme, jel te? Pogotovo ako ste đak matematičke gimnazije, ako ste u prvoj godini, to jest ako ste đak matematičke gimnazije, u prvoj godini ste imali geometriju i videli ste kako sve, znači, se dokazuje preko aksioma, stvari koje su očigledne se postavljaju i tako dalje. Znači, prosto, iako nam je očigledno, to je isto teorema, jel? To ne znamo da važi ovako tek tako. E sad, znači, na nekom intervalu, ako znamo da je funkcija neprekidna, ona će dostići svoju maksimalnu i minimalnu vrednost. E sad, koja je jačina ove teoreme? Pazite, prvo, sećate se da smo pričali o supremumima i infimumima, maksimumima i minimumima. Znači, ako imamo neki skup, naprimjer 0,1, unija od 2 do 3, vidite, znači, sada minimum ovog skupa je nula, zato što se on nalazi u skupu. A infimum ovog skupa je takođe nula. To je znači najveće donje ograničenje. Znači svi brojevi iz ovog skupa su veći ili jednaki od nula. To znači da je infimum nula, a pošto se nalazi u skupu, onda će biti minimum. Maksimum ovog skupa ne postoji. Tako to smo pričali, zato što ovde kad imam otvoren interval, koliki god ja broj da uzmem, 2,999, ja ću u nekom trenutku da stanem, ja mogu da uzmem broj veći od toga. Znači, tako se ponašaju otvoreni intervali, jel? E sad, pošto 3 ne ulazi u skup, supremum ovog skupa bit će 3, supremum ne mora da pripada skupu, to je najmanje gornje ograničenje, znači svi, nešto što je veće od svih brojeva i najmanji takav. Trojka. Zato što nama je prosto bitan koji će taj prvi biti veći od svih njih. To je trojka, ali to nije maksimum zato što ne pripada skupu. Znači, maksimum pripada skupu, a supremum ne mora da pripada. Supremum i infimum ne moraju. To su, znači, supremum je najmanje gornje ograničenje, infimum najveće donje. A maksimum i minimum su ako pripadaju skupu. E sad, vidite, koja je vrednost teoreme? Znači, ako ja nemam segment, nego otvoren interval, teorema ne mora da važi. Posmatrate, recimo, funkciju 1 kroz x. 1 kroz x na intervalu od 0 do 1. Znači, otvorena 0 i jedinica. Vidite, ova funkcija je neograničena. To znači da ona neće dostići maksimum na intervalu. Čim pustim ja da imam tako otvoreno, ja mogu da napravim tako da bude funkcija neograničena. Znači, to je jedna vrednost što zapravo ja dostižem maksimalnu i minimalnu vrednost. Znači, ne supremum, ne infimum, nego baš maksimum i minimum kad zatvorim interval. Jel vidite, znači, na ovom skupu od 0 do 1 funkcija 1 kroz x, ona nije ograničena. Zato što mogu da, kad smanjujem ovde ka nuli, ovo postaje sve veće i veće. I neće biti ograničena. To znači da nema maksimuma. Znači, ja moram da zatvorim interval. Koja je prednost zatvorenog intervala? Zato što ja kad definišem f od a, to mora da bude konačan broj. Nemoj kažem f od a je beskonačno. Zato što ovde u nuli nije definisana funkcija, pa se zato dešava ova. Znači, tu gde imamo, kad smo radili asimptote, znači tu se dešava zapravo
da mogu da postoje vertikalne asimptote. Znači, tu gde funkcija prosto nije definisana, na rubu domena, nećete ispitivati vertikalne asimptote negde gde je funkcija definisana, znači gde možete dobiti konačnu vrednost. Jer ako sam ja definisan u A i definisan u B, to znači da postoji neka konačna vrednost. I intuitivno, prosto, znači kako se kreće funkcija, ona je neprekidna. Znači ja mogu da pustim da ona skoči mnogo, ali to koliko će skočiti, prosto mora negde da se zaustavi i da krene funkcija nazad. I mora negde da se dostigne i maksimalna i minimalna vrednost. To kaže Weierstrass. I to je možda ovako intuitivno jasno, ali prosto i to se takođe dokazuje. Jel? E, dobro. Znači, Weierstrass nam kaže, ako je funkcija neprekidna na segmentu, onda tada dostiže minimalnu i maksimalnu vrednost. E, pošto je naša funkcija neprekidna, to imamo iz uslova teoreme, to znači da postoji neko xm, tako da je f od x m jednako m, a to je minimalna vrednost na intervalu od a do b. Takođe, postoji neko xn, tako da je f od xm jednako m, a to je maksimalna vrednost na ovom intervalu. Znači, ja sam dostigao minimalnu i maksimalnu vrednost. E sad, kako ide dalje ovde priča? Kako sad pokažem da postoji C tako da je izvod jednak nuli? Može da se desi da se M i M poklope. Šta ovo znači? Minimalna i maksimalna vrednost su iste. To znači da je F od X konstanta. E, a pošto je funkcija konstanta, mi znamo da je izvod jednak nuli za svako x iz a, b. To nam onda nije zanimljivo, vrlo lako nađemo u tačku c, tako da je njen izvod jednak nuli. E sad, drugi slučaj je da je m malo manje od veliko m, znači maksimalna vrednost je veća od minimalne. I sad, ne mogu, pošto su u krajnjim tačkama funkcije jednake, ne mogu obe da se poklope sa vrednosti m. I, znači, ne mogu, ako su ove dve vrednosti jednake, to znači, ne može da se desi da su obe jednake. Znači, ili će obe biti jednake m ili m. To znači, ili se maksimalna ili minimalna vrednost dostiže unutar intervala. Znači, ako je f od a jednako f od b jednako m, onda sledi da je f od a jednako f od b. E sad, mogu sam da pišem ovde zapravo, dobro, ok, ako je ovako, znači onda su one različite, bolje ovako. Tako. Dobro. Znači, ajmo sad ovo da ne pišemo, zato što malo će, da bi se komplikovao zapis. Znači, ako su ovo dve različite vrednosti, to znači da ne mogu obe da budu u krajnjim tačkama. Znači, ne može minimum i maksimum da se dostigne u krajnjim tačkama A i B. Barem jedna, ili minimalna, ili maksimalna vrednost se dostiže unutar intervala. Minimum ili maksimum se dostižu unutar intervala ako je m manje od m.
na osnovu Fermaove teoreme za taj ekstremum x važi f' od malo xm jednako 0, odnosno ukoliko je pitanje ova druga tačka, onda je izvod u x veliko m jednak 0. Znači, prosto tu se dostiže minimalna ili maksimalna vrednost unutar intervala i tu je izvod jednak 0 koristeći Fermaovu teoremu. Dobro. Znači, to bi bila Rolova teorema, ona pomoću nje se takođe dokazuju neke sledeće teoreme koje budemo radili, tako da je ona jako važna. Ajmo da pokažemo još neku stvar ovde. Teo sam da pominjem za ovaj uslov, koji je zanimljiv ovako jak uslov, znači imamo neprekidnost i diferencibilnost na otvorenom intervalu. Teo sam da pomenem još onu teoremu koju sam pominjao prošli put, a to je zapravo da kad imate ovaj uslov ispunjen, znači kad je funkcija neprekidna na AB i diferencibilna na otvorenom intervalu AB, onda će desni izvod tački A biti jednak limesu kad x teži a plus f' od x i lijevi izvod tačke b jednak limesu kad x teži b minus f' od x. Pazite, ovo je jaka teorema i ona nam služi u onim zadacima, mislim, nije da služi samo tim zadacima, nego prosto je jaka teorema da znate, pošto možda je ona, na primjer, intuitivno možda deluje jasna, ali i ona mora da se dokaže. To je, mislim, kad je dokažemo, onda možemo da koristimo. Ali ona kaže, ako imate izvod na otvorenom intervalu i onda pustite limes, znači da se taj izvod približava toj tački sa desne strane, to znači da će to da se poklopi sa desnim izvodom u tački A. Znači, ja prosto kad sam u tački A i imam izvod, znači meni ne mora da bude definisan izvod u A, može funkcija da bude definisana segmento. Znači, imali smo onaj put neku funkciju, na primjer, ne znam, x na kvadrat, ovde neka druga funkcija e na x, pa sad možda imam nešto, na primjer, a puta e na x, ovo je neka funkcija x na kvadrat i tako dalje. Znači, u nekoj tački se oni prelamaju, i sad treba napraviti da funkcija bude diferencijabilna. E sad, znači, ja imam, kad otvorim interval, na primjer, recimo kad je x veći od 1, sad ovo baš nije ajde, pošto ovde ide ka ajde nek bude 0. I sad, znači, ja imam izvod ove funkcije sa leve strane. I imam izvod sa desne strane, ali nemam u nuli. I zato ja mogu da iskoristim ovu teoremu ako imam neprekidnost, znači zato namećem prvo uslov neprekidnosti da bi mogu da iskoristim teoremu. Znači, da kad taj izvod koji izračuna na desnoj strani i limes, uradim njegov limes, znači pazite, ovo je izvod na desnoj strani, kad se pomerimo tačke A, znači odnosno od nule ovde. Znači, kad se pomerim desno, ovo A nema veze sa ovim, znači ja izdajem neko C. Tu izvod postoji. I sad ja kad limesom prođem kroz njega, približam se tački, on će da se poklopi sa desnim izvodom u toj tački. Ovde isto. Znači, sa leve strane postoji limes, definisan je kad je xb minus u b nemam, ali ako imam malo kad se pomerim levo od b, pustim limes, on će da se poklapa. To znači da su desni
desni izlaz u tački A je definisan ovako, na osnovu ovog limesa, a levi izvod je definisan ovako. To je prosto teorema koju treba da znate.